znate i sami da će ova nedjelja biti malo drugačija nego ostali. Ostale jer ipak ovo nedjelju koju slavimo pravoslavni Božić. Pa ćemo malo provesti, ovaj, naše žurke će biti tematske na tu temu, tako da ćemo malo kuvati vino, malo ćemo ići da ispred crkve ili tako nešto, tako da vas, znate da vas i to očekuje. A i ono po čemu će ova nedjelja biti još drugačije od ostalih je što nećemo birati vođu na onaj način kao što ste navikli do sada. Tako da bih zamolio dve dame koje su bile na vrućim stolicama da mi se priključim. Sofija, ti molim te lovaj čošak ovdje, a Majo, ti slobno možeš da ostaneš tu. Nenad je nas dvije, mene i Sofiju, izabrao da biramo timove, zato što ja mislim da je osjetio da nekako smo najviše upečatljive na neki način, najviše bodemo možda ljudima oči. Ovaj put nećemo birati članove sa kojima ne želite da radite. Nego ćemo birati članove ili takmičare sa kojim želite da radite. Tako da, Sofija, ti imaš, pošto ti je bila prva nominovana i vidim da si još uvijek nominovana, da li te? Ti prva biraš sa kime želiš da radiš i ta osoba, molim vas, koja god bude bila, da pređe kod Sofije. Prvi je Mare, moj. Majo? Dejana. Dejana, ništa ti ostaješ. Tu? Rako da ustajem, iza njega ostajem. Dobro. Ksenija. Ksenija, molim ti, izvoli. Luka. Luka. Damir. Damir, izvoli. To. Majo, ti? Nemoj me, Ivas. Ivas. Oj, Sofija. Sloba. Sloba, molim ti, priključi se Sofijinom timu. Odmah, trebalo mi biti prva dama. Nisam vidla. Priključi se, dobro. Sofija, koga biraš? Davora. Kika, naravno. Nama. I mislim da su timovi izabrali, tako? Da. I možda nam je to napravio zato što zna da ona ima svoju ekipu s kojom se više druži, ja imam svoju ekipu s kojom se više razumijem i družim. Zapravo radi olakšanja posla, smatram da mi ne na to napravio. Ja ću izabrati vođu i svakog tima ko mislim da je bio najluđi. Ili da je zaslužio. Vladar i Senke. Eto ga. Naučiš vojnike da rade za tebe, šta briga. Oni prvi ginu. Tako da, Davore, ti si ovo nedelji možda tvoj ekipa. Sjajno. Sjajno! Idemo, bre, hulje! Iznenađen sam jer ono, kontam da Link zna da sam totalno neodgovoran. Ali me goti iz nekih drugih razloga, pa vjerojatno zato. Možda i ono će se ja malo uozbiljim, znaš. Da vidim da možda izvuče to iz mene, to je to. Znači, nema jedan pa drugi tim, nego ima dvoje puno prvih voća. U drugom timu... Da, ti, Sanja. Ti ćeš biti vođa. Da! Izbor vođe za mene je bio genijalan. Ja cijeli dan govorim kako ja želim da Sanja bude vođa. Molim te da Sanja bude vođa. Znači, mene je bio horor samo da Damir ne bude vođa. To je domino dama, to je presudilo. Ajde da ga merimo! Hajde mu dalje! Bukvalno su izabrali dve najveće budale u kući. Dve najveće budale koje se mnogo slažu. Koje su mnogo gotivne ovako, ali... mislim da će tu malo Davor više ići na sprnju, ali spustit ćemo ga na zemlju. Dogovarajte se za smene, za pozicije. Ljudi, ono što sam provalio, od početka je problem koji COVID reda. Ljudi, žrtvujte se to jedno jebeno veče, znači moramo da ispoštujemo poziciju. Prvo što je zakonska regulativa. Neću da vidim da je COVID redar skinuo majicu, skinuo badge ili nešto. COVID redar, to jedno veče je COVID redar. Ima da bude COVID redar. Mislim da ćemo odlično izbalansirati ovu nedelju i da ćemo napraviti tu, spojiti ludilo, pozitivu, rad, malo i nerad, malo zezanje, malo kreativnost. Mislim da će biti svega ove nedelje, stvarno.